Beograd će obnoviti Majske poljane koje su najviše nastradale u zemljotresu u Hrvatskoj. Tamo nikome nije palo na pamet da skine grb naše prestonice, a postradali Srbi i Hrvati kažu da im je Beograd pomogao više od Zagreba, istako je Goran Vesić. Tamo u Majskim poljanama postoje 34 kuće. Da, tačno znamo koliko nam je potrebno za koju kuću i sada kreće velika akcija grada gdje ću ja razgovarati sa kompanijama o tome, da se obnove sve kuće. Kupovat ćemo montažne kuće koje ćemo postavljati, što zbog zemljotresa, što zbog toga što se one brže rade, a što zbog toga što kvalitet ništa nije slabiji od zidanih kuća i tamo će porodice sve dobiti kuće. Inače, Sanja je danas otišla u Majske poljane, tamo je osmora dece i ja sam kupio za svako od tih deteta, ja lično, tablet i poslao sam da svako od tih deteta, znači to nisu tableti iz gradskog budžeta, da svako dete srpsko u Majskim poljanama dobije od svog grada Beograda tablet i ona će danas predati toj deci tablete, a naravno za njihove roditelje pripremamo da sredimo te kuće. Često našu dobru volju i spremnost da probleme rešavamo ekspresno koče procedure koje moramo da ispoštujemo i mi smo tu nemoćni. Jedan od takvih je uređenje Mirijevskog potoka, ali kaže Vesić, imam dobre vesti za stanovnike dela grada koje on ugrožava. Sećate se da je pre nekoliko nedelja me pozvala jedna gospođa i pitala me za Mirijevski potok. Jeste, to i rekla mi je da sam obećao da ću u junu krenuti uređenje Mirijevskog potoka, tada mi je rekla to nisam ispunio, ja sam joj rekao da se završavaju procedure. Sve procedure su završene i sljedeće nedelje kreće uređenje Mirijevskog potoka. Tako da još jednom izvinjavam se što nije bilo u junu, ali jednostavno procedure su takve kakve su, ne možete da ih ubrzate. Žalio se neko bio na taj tender, smo morali da čekamo da komisija zaštite prava donese odluku o žalbi, sada je sve završeno, ugovor je potpisan, radovi kreću, novac je obezbeđen i Mirijevski potok će biti uređen onako kako je obećano. Tako da bit ću zadovoljan da posle toga dođemo tamo zajedno i da sa tom gospođom pogledamo šta kakav posao je završen. Sve više građana žali se na probleme koje u prestonici prave korisnici trotineta. Nedostatak zakonske regulative ugrožava pešake, vozače pa i same korisnike trotineta. Davno sam ukazao na taj problem i nastavit ću to da radim sve dok ne bude rešen, ali to nije u nadležnosti grada, podsjetio je Vesić. Zakon o bezbednosti saobraćaja predviđa između ostalo kako se koristi koje vozilo. Nije normalno da vi kad koristite, vi i ja sad uzmemo bicikl i krenemo prema Adi Ciganli, moramo da imamo kacigu, tako, moramo da budemo zaštićeni. Da. Nije normalno da imate veći stepen zaštite kad koristite bicikl nego kad koristite trotinet koji je, ne znam, pet puta brži od bicikla. I ide, ne znam, toliko da ide kao neko malo motorno vozilo. I tražili smo električno stvari. Tražili smo više puta kao grad, sam ja lično tražio se to uredi, a da vam kažem, ja ću svaki put prozivati i tražiti, jer to je moj posao. Ja mislim da je to normalno, jer treba to urediti. Imate i u drugim zemljama na svetu električne trotinete. Ima. Pa su uređeni, pa se zna, da vam kažem, a vi znate da trotinet može da vozi ko hoće. Znate da može da vozi dete koji ima 10 godina. I voze. Pa da. I kola voze. I to nije normalno, ali to je tako. I onda će jednog dana neko da pogine, ne daj Bože, pa kad neko bude poginuo, onda će da se digne frka, svi mediji će da piše o tome i tad ćemo brže bolje donosimo zakon. Povrede se već dešavaju. Pa dešavaju se, naravno. Ja tome pišem, izveštavam, borim se i neće nikad imati problem da kažem koliko se borim i šta radim. Bio sam na dodeli tableta u 20-ak beogradskih škola. Sljedeća nedelja je udarna jer ćemo, kaže zamjenik gradonačelnika, podelom tableta u još 7 opština 16. septembra završiti tu veliku akciju. Imaće besplatan Wi-Fi, znači besplatnu MTS karticu koju dajemo za ove tablete i naravno ovi tableti su u vlasništvu grada 3 godine, posle 3 godine postaju vlasništvo roditelja, tako da je to zaista sjajna stvar. Istovremeno, to je ukupno 67.592 devojčice i dečaka, istovremeno sa tim skoro 7.000 nastavnika, odnosno 6.952 dobijaju ove laptopove, laptop računare, svaki nastavnik, svaka učiteljica, svaki učitelj, svaka nastavnica, svaki nastavnik u razredima 3., 4., 5. i 6. koji drže nastavu dobije i ove laptop računare i na taj način smo obezbedili da i deca i njihovi učitelji i nastavnici budu potpuno opremljeni pošto i ovi laptopovi imaju besplatan Wi-Fi i pristup digitalnim udžbenicima, svi su oni potpuno opremljeni da mogu da koriste digitalne udžbenike. To je velika stvar. Po tome srećan sam jer Beograd će imati ono što nemaju deca ni Pariza, ni Beča, ni Londona.
Nisam sve mogući i ne mogu da rešim sve probleme, ali se trudim i trudim se da uradim sve što je u mojoj moći. Moj posao je da rešavam probleme ljudi i ja mu tako i pristupam. Nemoguće je da znam za svaki problem u gradu, ali emisija poput ove na Studiju B služi upravo zato da građani kažu šta ih muči, a moji saradnici i ja pokušamo da im pomognemo, poručio je zamenik gradonačelnika.